ti ti buđavi, dođe ovamo. Ko se pomeri, počitat ću mu opel. Koji ti je bre, đavo pop? Gde ti je dečko? Balkan Express grupno. A jesi li ti muzičar? Ne, nisam muzičar. Nisam. Jesam. Liči mi nešto o Popaju. Bio jednom, jedan Popaj. Šurujete sa Švabom, a? Dole, puk, Švaj, Hitler! Ja sam od uvek bio za Amerikance, našto za avijaciju. Mene politika ne interesuje. Moje resor su financije. A mi smo burazeru lopovi. Miniserija Balkan Express. Subotom u 8 uveče.